Tehnička škola je dobila status javno priznatog organizatora aktivnosti. To je model obrazovanja odraslih koji se primenjuje u Evropskoj uniji i cilj je da se svako znanje koje se steklo formalnim ili neformalnim putem, da se sistematizuje. Tako da bilo ko može da dođe da položi određeni kurs kod nas i da ima sertifikat koji se upisuje u radnu knjižicu. Znači, to nije sertifikat koji izdaje tehnička škola ili neka druga škola. Gleda se da taj kvalitet obrazovanja bude ujednačen u celoj zemlji i mi smo krenuli u tom smeru. Mi smo predali 4 elaborata, kurs za šivača i krojača, onda kurs za varivanja, kurs operatera na CNC strugu i glodalici, kurs operatera na klasičnoj glodalici i strugu i još 2 elaborata su u pripremi. U pitanju je instalater i programer. Kažete mi, da li je to proizašlo iz redovnog praćenja privrede i potreba privrede? Tako je. Cilj tehničke škole je da se prilagodi zahtevima pirotske privrede. Tako da, pre toga što smo mi krenuli da pišemo te elaborate, ja sam sa svojim timom obišao sve privrednike. I mi smo njihove zahteve zapisali, vodili smo zapisnike. Na osnovu toga smo imali posle sastanke, analizirali smo te zapisnike i napravili elaborate koji odgovaraju pirotskoj privredi. Dakle, nama nije cilj da držimo kurseve i da tu dolazi neko kome je potreban sertifikat zbog promene sistematizacije u njegovoj firmi. Naš cilj je da privrednici koji šalju zaposleni budu zadovoljni. Jer naši privrednici, to su uglavnom podizvođači Tigra, to su male firme i njima su potrebni ljudi, obučen kadar, koji imaju znanje i vještine za različite poslove. Naprimer, imali su ovakve zahteve: moj radnik zna da radi na CNC mašini, ali nije dovoljno vešt na klasičnoj mašini. Ili želim da zna i da zavara, naprimer. I sve to ušlo u te planove i programe. Te planove i programe su pogledali i privrednici i složili su se. Sad su svi ti elaborati u ministarstvu. Nama je priznat taj prvi elaborat za šivača i krojača, jer postoji zahtev privrede. Firma E. Murillo je kupila prvi, a ima zahteve za kvalifikovanom radnom snagom. Ko sarađuje sa vama u cilju smanjenja nezaposlenosti? Ja bih pre svega to rekla. Pa mi imamo stalnu komunikaciju sa privrednicima. Znači, odlazimo kod njih, imamo telefonsku komunikaciju, sarađujemo sa privrednom komorom, pratimo situaciju u Zavodu za zapošljavanje. Tako da je to jedna celokupna zatvorena priča. Imamo komunikaciju sa Ministarstvom prosvete. Evo, na primjer, ja treba u ponedeljak da idem u ministarstvo da imam razgovor sa pomoćnicom ministra za dualno obrazovanje, kako bi predočio probleme koji su meni rekli privrednici. Znači, trudimo se da ispeglamo celu tu situaciju i da to bude u interesu i privrednika i ljudi koji traže posao.